Dobrodošli u naš novi video. Mi idemo prema Zaprešiću polako. Tako je. Znači sad idemo prema tramvaju momentalno. Tako je. Tamo idemo na jednu promociju knjige, Kesama. Od gospođe Sandre Petreš. Da, ona ima, mislim da je, joj ne znam koja pred, mislim da je šesta knjiga, ali javit ćemo vam to sve kad saznamo malo bolje. Da. Snimat ćemo sve i s njom ćemo kratko razgovarati, odnosno kako ostale, koji budu ostale televizije prisutni, tako ćemo i mi. Da. Nećemo moći ni ništa posebno, tako smo mi planirali da bude to malo poduži intervju, ali ono... Nijećemo sve kad dođemo. Prilagodit ćemo se situaciju. Tako je. Eto šta reći. Nova promocija je tu, eto drago mi je da i ove godine prisustvujem tako nečemu zajedno sa mojom zaručnicom Gordanom. I šta reći drugo, eto, ona je prva osoba koja je pomogla Gordani i Dražen kanalu da opstane i što se tiče gledanosti i što se tiče pratitelja, ona je glavni akter našeg kanala, Gordana opet uči po gasu. I... Ne, nego pokušava izbjegavati kante ili auto. I tako, tako da, eto, šta drugo reći. A sad ćemo krenuti do tramvaja. I s njim mislim da je teta kiža počela paliti. Da, i mi se vidimo u tramvaju. Vidimo se u tramvaju, javimo se iz tramvaja. Da, javimo. Ukoliko bude moguće. Da, vidimo se. Vidimo se. Pozdrav. U busu smo. Da, u tramvaju je bila buša svoju busu sad. Da. Nastavljamo putovanje do... Nastavljamo putovanje do Zaprešića i tamo ćemo vam se javiti. Da. I idemo prema... Novim Dvorima. Isto gdje smo u šestom mjesecu bili na koncertu. Tako je. A mi se vidimo kad dođemo. U sljedećem videu. Vidimo se u nastavku kad dođemo tamo. Pozdrav. Pozdrav.